Sve se koje zajebao ovaj se. To može. Mislim, mamu. To sutra se je pomarao, on je tam veseo. Sa svim tim, kako mamka radi, kasnijen, a nisi nikako s nikoga, s nikoga. Znam, moje pravi, ja. Da, pa radi. Da uporediš kako mamka radi, i onda. Pa ja sam radio, sad ćeš.